Komši. Da. Zbog mrguda, Oni jeste. su ladne ko babe. Sad gledaj, ovo je sve priprema. Sve je ovo priprema. Aha. I ja sad najjači u predigri. Black! White! Wow! Daj da još znam. Ne boj se. Bolje sebe da udarim nego tebe. Znam, znači, crno ili belo. To su za partizanovce. Crno na belo. Ja, ova. Aha, vidiš. Ovako ti pokažu da ti trebate nastaviš. Ja? Hoćeš da Šta da nastavim, brate? Ajde. Mogu ti nastaviti kredit ako si dužan nešto. Aha. O, bravo! To, vidiš, odlično. Kad ću onaj deo? Evo. Ti si ja isto. Ali me malo boli da izvineš. Nisam bio spreman. Nisam učio školu za Jackson. Bravo, da te više ne maltretiram. Pogledaj. Ajde, bravo, aplauz za Gorana. Daj, Goranče, Gorane sine, sve u redu. ostavit ću Izvini ja ti ove... meni ko Michael Jackson dok je bio Ja, udarac. molim te da me fotografišeš sa Michaelom. Hoću, ali daj da mu vidimo i oči, jeste u redu sve to? Ne, ali Kako to je radi, takve ljudi? čupice, Šta se radi s ovim? Samo me fotografiraš. Ovo, jel? Jeste. Svaka ti čast. Nasmejte se kao da vam je lepo. Nije naopako sam krenuo. Nisi aha, jel. Vidim ja, vi mene dupke. Jaj, hvala Goran. Još ćeš ti nama Znaš šta, Dragana? Molim. Aj, molim te, stani vamo, svetlo mi loše bije, ja sam učio od onog tvog senku. Fotografi. Samo se ti raskomoti.